Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana, a mi ovdje iz nedelje u nedelju nastojimo da razgovaramo, da se zajedno inspirišemo. A meni je danas posebno drago i posebno sam zabavljena, moram reći, što imam tu privilegiju da ugostim Zorana Kostića Caneta, poznatije kao Cane Party Breakers. I sa njim želim da razgovaram o slobodi u različitim našim životnim fazama, u ovom vremenu koje živimo, u nekim drugim vremenima i možda u nekim vremenima koje dolaze. Zorane, dobro mi došli. Ćao, Miljana. Hvala što ste došli po ovako velikoj vrućini. Trudio sam se. Kako ste? Pa, okej. Znaš, svaki dan je nova šansa da se popravi pokvareno od prošloga dana. Dobro je, okej. I koristite li tu šansu da popravite? Mora, kao i svaki čovjek, moramo. Znaš, živimo sad, ovoga trenutka, da bi imali nešto kasnije što se zove kao budućnost ili ti odskočna daska ka večnosti. A da li imate to svakog dana ili ste kampanjac? Da li može to svakog ne, dana? Ne, mora čovjek da se motiviše svakog dana. Znaš, dođe uvijek i leva noga i kao, jao, vidi kako je ovo, vidi kako je ono, vidi ovaj beton oko nas, vidi zapuštenost, vidi ovo, znaš, prvo te sačekaju one misli koje si hteo da napustiš, da pobegneš od njih, pa si mislio da će sutradan da dođu neke nove, a one te stalno zovu sebi i onda, znaš, si u fazonu daj nešto novo. A novo je ta motivacija da ovaj dan, ovaj trenutak provedemo bolje. A jer sloboda i čuti sve te misli, imati vremena da odabereš. Šta ćeš? Pa na šta, ono, da izbistrimo mutno. Pa na šta, moraš da čuješ. Ima se ljudi i neće čuje. Okej, to je negde okej, kao, pa furaju kao da ništa nije bilo. No što da ne? Znači, to je samo stvar životne motivacije. Šta očekuješ, šta ti je bitno, šta ti nije bitno i sve to. Iz različitih pravaca istom cilju, svome miru. A kako se tebi činio svet u periodu kad si počeo da ga tumačiš, ajde, u nekim tim prvim zrelim godinama? Šta su bile te stvari koje su sputavale ljude u toj slobodi? Kako je izgledao taj sistem? Pa ne znam, zavisi šta očekuješ. Znaš, zavisi iskrenost, otvorenost. Znači, pitanje sopstvene slobode, jer pitanje slobode muči mnoge. Znači, neće ljudi da budu slobodni, jer sloboda je odgovornost, kao što znam. A i pitanje da li ima ili je to ideal koji je potreban svima. Pa prvo ti se čini, ej, kao vidi ovi ljudi kakvi su, vidi naš, prvo naravno je negativitet u pitanju. Znači, a onda života što manje ima, dragi svima, kao što znamo, znaš, kad počeo se gubi u svim vidovima i svemu tome, znači ti bi da sad malo drugačiji odnos imaš, ili ako ti se dese neke stvari, otkriješ neku novu realnost, otkriješ Boga ili, znaš, Bog ti se otkrije, u stvari, da budemo precizni. A ljudi ne vole da budu precizni, vole da budu aljkavi, vole da budu od do, znači da ne budu definisani, jer nedostatak definicije daje im pravo, znaš, da budu neodgovorni. A neodgovornost upravlja svetom dole. A gore je sve odgovorno. Jeste ti imao period u životu kad se nisi osjećao slobodno? Pa ni sad se ne osjećam baš nešto slobodno. Mislim, jesam ptica na grani, ali uvijek može da dođe neka naš testera pa da održe tu granu. Tako da, znaš, to je pitanje kako se ti osjećaš, znači, davanje, znači, kako daješ ti sad, kako se odnosiš prema ljudima, kako se odnosiš prema tim nekim događajima koji, znaš, dolaze pa te prave, znaš, okolnosti nas prave, menjaju, znači, onda je stalna frka, znaš, možeš ti da misliš o sebi šta god hoćeš, znaš, rad na terenu određuje ti cenu, zar ne?
Jesi dosta u životu razmišljao o sistemu? O dominantnom sistemu? Koliko god su se oni menjali, ali i nisu. Pa ne, to ti uvijek kao i u školi, naš, u razredu, kad imaš neku smrdu koja je, naš, kao folira sve vreme i miljenik je nastavnice, profesora ili već, naš, a u stvari ti provaljuš da je mučak u pitanju. Znači, i tako sad da ne, ne razrađujem temu. Znači, to, znaš, provališ kako se postaviš prema društvu, tako se i društvo postavlja prema tebi. Znači, kao, znaš, ja sam dete grada. Znači, kako kreneš, tako te zapamte. I onda je teško da ljudi menjaju mišljenje o tebi. Znači, uvijek će, znaš, da prevlađuje neko ono prvo mišljenje, prva predrasuda. Znači, prvi neki zaključak, prvo, znaš, sve to. A onda vidiš, u stvari, znaš, kako se ljudi foliraju, kako, znaš, kako su dvolični, znaš, kako se preslače poput zmije. Znaš, čovjek se preslače poput zmije dok svoje lice krije. To znamo, zar ne, Miljana? Tačno. Eto, vidiš. A dobro, preslačanje je kamuflaža, a kamuflaža služi i preživljavanju. Nekad. Mm-hmm. Laž je mimikrija, što je rekao moj kolega. Ali zavisi da li je laž, zavisi da li je to preslačenje moralno. A misliš ono, da se dočekaš kao mačak? Zavisi da li pričamo... Baci ga i on se dočekao na noge. Zavisi da li pričamo o moralnom i vrednosnom preslačenju, koje je preslačenje suštine, ili o ambalaži koja te čuva opet od drugih ambalaža, a čuva ti suštinu, zavisi. Ne znam. Da uprostimo stvar. Uh-huh. Ti hoćeš da pričaš o emancipaciji u komunikaciji? Ne, ali može. Nisam na to mislila, ali može. Ali dobro, to tako mišlja. Zanima me... Znaš, pošto ja mislim da sam suština bez ambalaže. A to je, yes, samo, to je samo stvar o tome kako usavršiš komunikaciju sa ljudima. Znači, kako nivo varničenja možeš da spustiš da ne bi izgoreo. Znači, zaštitni omotač, sve tanji, a mi smo sve manji. Tako sitni, a nekada bitni, mislili smo. A onda nas život stavi na svoje mesto ili već kako ide. Znači, to je samo stvar kad ti vidiš kako se ljudi, kako ljudi mogu da prikažu istu stvar. Naprimjer, ti si sa nekim, znači, i prolaziš zajedničko iskustvo. I onda vidiš kako taj o tom iskustvu priča, kako ti pričaš, a kako, ne znam, treći neki ili levo desno. Znači, čovjek uvijek hoće nekako krivicu sa sebe da skine, znači, ili da smanji, ili da prebaci na drugog, šta više. Znači, to je samo pitanje, znači, komunikacije, koliko si ti, u stvari, ok, jer što si više istinit, lakše ti je komunikacija. Iako ti trpiš zbog svoje istine, naravno. A tamo gde nema istine ide manipulacija. Znači ide, kako ti kaže, ljudi objašnjavaju. Znači mi živimo u svetu gde su sve te reči... Nadam se da nije zarazno. Nije. Znači to ide... Ne, viš, sad si me poremetila svojim bacilima. Nisam mogla, nisu bacili, su vam igralo, izvini. Ako hoćeš, možeš iz moj čaš. Htio sam samo da kažem nešto. Ne, to su igre sa rečima, da se izbjegne suština. Suština uvijek postoji. Sad, hoće nekad čovjek da je vidi ili ne. Laž obećava lako, zato je voli svako. Znači, samo pitanje je, znači, tih krajnosti, šta ćeš da odabereš? Znaš, hoće ljudi, znaš, da se izvuku iz situacija i ne znam čega. Mislim da ti je leva obrva deblja od desne. Moguće. Htio sam samo da kažem da zavisi šta očekuješ od života, šta ti je ambicija. Živeti slobodno, pa to je najveća ambicija, znači da nikom ništa ne duguješ.
pitanje je sad koliko mi možemo da dugujemo i ne dugujemo nekom. Mi živimo sa ljudima. Znači, to je, kako da kažem, zeznut posao. Znači, nije sad da ti prolaziš kroz život kao kroz veš mašinu ili, znaš, da se pereš lako. Ali u principu biti okej. Znači, jer pitanje i te iskrenosti muči ljude, jer svaku svoju slobodu plaća. Znači, na putu ka slobodi, plaćamo njoj. A ti sada mi deluješ... A lepo je, znaš, da podeliš troškove tog puta s nekim. Znači, to je ljubav. Znači, ljubavlju ka slobodi. Meni ti sada deluješ kao neko ko nikad nije, niti treba da bude postao, nikad nije postao deo tog sistema. Bilo da govorimo o korporacijama, konzumerizmu, svemu tome što nam nameće kako treba da živimo život. Pa dobro, ja sam bio pre toga. Uvek. Ali me zanima sad... Osjećam se kao enklava. Kad si mlad i kad shvatiš da sistem, taj sistem vrednosni, nije za tebe, većina mladih ljudi osjeća bes, to je taj bes na sistem, bunt na sistem. Zanima me kako se to razvija, jer ti mi sada deluješ kao da si potpuno u miru, ti i dalje nisi to. Misliš? Pa, nisi. Bar delujem. Pa nisi. Bes i srdžba moja su družba. Pa mi si sedimo ovde, pričamo u radno vreme, tako da nisi u nečije radno vreme, dok bi neko sedeo, ne znam, u kancelariji, kucao, pisao neke izveštaje. Ma da, ali tu su različiti vidovi radnog vremena. Znaš, svi smo mi u radnom vremenu, bilo kako. Znači, radno vreme sopstvenog održanja. Znači, svako sa tu, da li ima neki dogovor, da li ima, znaš, ne znam šta... Znači, da li, koliko ulaže u sebe, koliko naš očekuje i sve to. Kako se razvija taj bes prema sistemu? Kako se... Bes prema sistemu? Da. Pa nema, znaš, mislim, bes prema sistemu. Ne znaš što to znači, šta, kao molotovljivi kokteli. Moguće. Možda. Veoma spektakularno, što da ne. Moji drugovi sa kojima sam ja odrastao su bili začetnici revolucije, da je to bio 9. marti, da li je naš... Moji drugovi, okej, oni sad nisu živi, sve to. Ali to je taj bio, znači, ta hrabrost, ludost. Jer, kao što znamo, mudrost nije hrabra. Znači, to je... Jeste iznervirati to, kako, znaš, kako te cavulje je, znaš, prolaze kroz život i sve to, kako te nameštaju, kako zbog loših... ginu dobri i sve to, pa ovaj rat što je bio, svi ti ratovi što su bili. Znači, sirotinja je uvek platila ma gde bila i sa koje strane. Znači, neki običan čovjek je naš platio nešto što je neki degen koji se provlačio kroz školu, koji je bio odbačen kao baksus. Znači, bio je lokalizovan kao smrda ili naš socijalni otpad. Znači, možda ovo ružno što sam rekao, evo ja se osjećam kao socijalni otpad, tako da znam o čemu pričam. Znači, stvar je u tome da pitanje odgovornosti, znaš, one žvake ko ne plati na mostu, plati na ćupriji. Što bi rekla Beogradska dvojka na Čupriji. Znači, hoću samo da kažem da je to samo pitanje pogleda na život. Znači, sve to što je bilo, znaš, izazivalo je gađenje, izazivalo je otpor. Jeste bes sve to. Da. Znaš, ali, s obzirom, znaš, ja sam od malih nogu u bendu, u nekim bendovima, uvijek sam imao neke bendove, znači, uvijek sam pripadao nekim bendovima, uvijek sam bio nečiji pevač, a najviše svoj pevač ili pevač jednog čoveka, znači, kroz kog sam mogao da, znači, dajem svoje svedočanstvo o vremenu u kome živim. Znaš, ono, zaštićeni svedok i to. Tako da... Nisam išao na što, više bila neka usmena agresija, nije bila fizička, znači nije bilo ono, dok drugovi moji nisu
baš bili spremni za usmenu agresiju, nego su skidali zastave, išli na vodene topove i sve to. Znači, dobro, tu govorimo i o političkom jednom sistemu. Angažovanje, da, tako da. Je, da, jer ljudi popizde jednostavno, znaš. Mm-hmm. Si ti popizdela nekada? Mislim, što je, ako nije politički korektno? I ti tekako, kako ne? Šta si tekako? Popizdela. Tako je, mnogo sestra. Mnogo puta u životu. Mm-hmm. I mnogo očigledno. Da, ali šiznemo od svoje nemoći. Od svoje nemoći, znaš, ja bi da ustanem i da kažem, ej, nema više rata. Nema više brat na brata. Nema. Ćao. 91. smo mislili da će vojska da pohapsi sve te frajere koji su mutili vodu u kojoj su mnogi mladi otišli, izgubili se. Znaš, mnogi majke mesto da su svoje sinove u svatove pratili. Oni su ih pratili u ratove, a mnogi ti sinovi nisu došli. Znači, starost se hranila nečijom mladošću, produžavala je svoj život. I onda je pokazivala cinizam preko TV-a. Znači, pokazivala je nešto, znaš, da bi bio u fazonu, kao što nisam katodik. Znaš ko je katodik? Alan Ford, to je onaj baja što može da prođe rukom u ekran pa da iščupa tog glavonju matorog i sve to. Ali dobro, znači, mi smo imali pesmu, imali smo bunt. Mir, brate, mir. Znači, hipnotisanu gomilu. Znači, jedan poziv menja sve ili, znaš, bilo šta. Hoću da znam ili... Znači, imali smo poziv da probudimo ljude, imamo ga i dan danas, naravno. Danas je isto situacija krajnje. Znaš, pošto nije samo na lokalu, nego i globalu pitanju. Znači, pranje mozga. Dozvola da čovjek bez duše može da živi. Legalno, nema problema. Šta će ti duša? A? Imaćeš problem zbog toga. Teško se nosi, a lako se gubi. Znaš. Da. A kako... Kada tako se da, zahvaljujući pesmi, ja nisam u zatvoru. Zahvaljujući pesmi, ja sam još uvijek živ i sve to. Ali sećam se svojih drugova koji su ginuli za pesmu. Da li se sada to vreme vratilo kao farsa po onoj... čuvenoj rečenici da se istorija ponavlja dva put, prvi put kao tragedija, ko ne drugi čuje put... pesmu, slušat će Branko Mitković. Fars, ne. Voliš da... ti Branka Mitković? Ali nisam na to, ne, nisam na to mislila. Mislila sam na istoriju koja se ponavlja dva puta. Ovo je okrenuta ženskoj poeziji, ženskom pismu. Ne, ne, ne deluje. Ne izvini, deli tako na ovim digresijama čisto se htio malo da se odmorim zbog ove teške žvake koje sam teške, uvalio tebi. Razumela sam i cenim to jako. Ali me zanima da li ti se čini da je ovo sada vreme koje živimo sada, koje svi porede sa 90-im, opet farsa u odnosu na nešto što je ipak bila tragedija, da se ponavlja, ali u toj nekoj izvitoperenoj strip varijanti maltene. Pa ne, jest. E, dobro da si to spomenula. Strip varijant. Jer ovo sve što se dešava, znači, kad smo mi bili klinci, pa smo čitali te stripoteke, pa smo čitali druge naš stripove, pa kao naučne fantastične fore, šta se dešava, kako ti kradu mozak dok spavaš, pa ti stavljaju nešto drugo u glavu, pa taj naš inženjering, misaoni inženjering ili već naš levo desno, bap, to je sve bila priprema za dolazak naš, tih stvari iz stripa. Znači, Hollywood koji, ne znam, pravi filmove o svemu tome. Znači, bio neki film, nijem seći kao klient sam gledao, od John Carpentera. Oni su tu, kao stave crne naočare, pa onda vide da, naš, koji su ljudi zamenjeni, u stvari nisu ljudi, a koji su, naš, odistinski. A sve u stvari borba za čoveka.
za resurs i jeftine radne snage, pretvoriti ga. Oruđe koje govori sve to. Znači, čoveku zabraniti da misli. Znači, daješ mu prava, oduzmeš mu slobodu, dok to ono kapira, godine mu odu. Znači, ali, ugasiti glave koje misle. Ali to je tako od uvek. Mislim, pa dobro, od uvek su, znaš, nije ovo moja žvaka, jer ja sam unizu. Sokrat je osuđen zato što je postavljao pitanja mladima i tako ih učio. Zato što Sokrat? Ih je, pa bukvalno. A da. Za Sokrat. Znači, koliko god daleko da odeš u istoriju, ako razmišljaš o tome kako se razvijala naša intelektualna misao i naš razgovor o duhovnosti i sve, uvek je postojala ta tendencija koja je nešto konstanta, to je to sprečavanje slobodne misli, a maltene bez slobodne misli nema ni dobrog zdravlja, nema ničega. I to je takav jedan paradoks. Jesi li razmišljao zbog čega je ta slobodna misao toliki problem? Ajde sad to kontrola, masa, psihologija. Pa znaš što, zbog privatne imovine. Jer privatna imovina je donela strah kod čoveka. Znači, prvi put kad se pojavila privatna svojina, privatna imovina, napravila je strah, trebalo je sačuvati nešto do prve zore, da ti neko nešto ne otme, da ti, znaš, neku vrednost koju si ti dao, znaš, neko istaknuto mesto u životu kao treba zadržati sve to. Ali stvar je, rekla si, svetli primeri, znači misli i sve to, čovjek zna za njih, ali hoće da živi bez njih. I onda pravi krug svoje patnje, da bi došao na početak, a da bi ono ukapirao da su svetli primjeri, da postoje svetli primjeri i da se čovjek izmeri, da se, znaš, vidi gdje on stoji u odnosu na to, na neprolazne vrednosti. Znači, tu imaš kao pitanje mode. Ko se modom bavi? Negde demodirani ime, znaš. Jer oni... Mislim, sad ja malo onako, znaš, mu ga dajem, ali hoću da kažem, ima nešto što traje, znaš, jedan Coco Chanel traje, znači ona će da traje, jer je ona svedena, ona je lepa u svom, znaš, ne znam čemu je. Ima svrhu. Pa da li ima svrhu? Jeste, ima svrhu da se čovjek lepo i ugodno i osjeća i da mu to daje vrednost i sve to, sigurno. Ima svrhu, mislim, njeni, ajde sada da ne ulazim previše, ali ti njeni kompleti, njena mala crna haljina, poenta su u tome što su omogućile kretanje koje ranije nije bilo tako jednostavno. Omogućile su mnogo toga, ona je imala svrhu, nije bila čak ni samo estetika, bilo je iza toga. Bila je primenjena umetnost od reči do reči, kao što je moda je primenjena umetnost. E, ako je, svrha. Kokosu. imala je neku svrhu, imala neku priču. Da, da, ali jestin, da, nije, i bila bila bunt. Nije bila svrha sama sebi. I bunt. Kapiraš? Jer mi imamo mnoge filozofe, mnoge naše ljude koji su svrha sami sebi. Znači, moram da pazim na reči koje bi upotrebio u ovoj emisiji. Zar ne? Znači, da ne bi svi otišli u masturbaciju. Znači, a zar to nije suština, inače, da kada dođemo u neke godine u kojima smo shvatili sebe i možda čak i najveći izazov, da ne prestanemo da razgovaramo sa drugima i da ne počnemo da pričamo sami sa sobom, jer smo strašno zanimljiv sagovornik, da. A? Da, zar taj monolog nije ono nešto čega se... Pa bez monologa nema dijaloga. Kako ti objasni, zamisli jednog Demostena je, da je tražio nekog za dijalog ili već naš Cicerona ili tako. Demika i Cici. Hoću samo da kažem jednu stvar. Mi moramo ipak naš, na korist društvu da budemo, na korist zajednici. Moramo. Bilo kako, nije sve samo predstava, znači, našeg ega, našeg ono,
kao sad ćemo mi nekom nešto da pokažemo i svi će da padnu naš, na dupence. Znači, ne, ne. Mi treba da se smanjujemo da bi dali što više. Znači, to je taj princip, vraćam se, znači, to kao odnos prema sistemu. Nije moj odnos prema sistemu bio, ej, kao, znaš, da li ću imati neku devojčicu više ili manje, ili, znaš, da li će se za mene znati u kraju ili u školi gde idem, znaš, i sve to. Nego je nešto više što ti ne možeš da objasniš. Znaš, i onda ne razmišljaš o tome. Znači, ja kad bi razmišljao stalno o tome, ja nigde ne bi došao. Da. Znači, ja bi uvijek bio u mestu s nekim prtljagom. I stalno bi gledao šta imam, šta nosi. Mesto i, znaš, nosiš, pa, brate, otpašće ti ruka, ali bar ćeš doći negdje. Znači, A kako, sad da. Ovo što si rekao, odnos prema sistemu, ljudi koji su zaista kreativci i po duši... Ima jedna stvar, izvini, to sam hteo, zapamti gde si dobro, stao. Dobro, hoće. Znaš, ali izgubili smo vreme slušajući svaku šušu kako priča i daje sebi na važnosti. Znači, izgubili smo mnogo vremena. Znači, na gomile gluposti koji se valjaju kao stare mudrosti. O tome se radi. Znači, nismo rekli, ej, kao, umiru nam deca, nemamo što da jedemo. Priroda je sjebana. Šta ćemo da radimo? Nemamo vode, klimatske promjene. Znači, nego smo morali da, znači, mnogo vremena gubimo udovoljavajući nekom kome nije stalo do nas, nije stalo do zajednice. Znači, nije stalo, znaš, to je to ono stalno preispitivanje i sve to kao, da li sam na dobrom putu? Jes, ali da li taj put stvarno može da bude toliko dobar ako sam ja loš? Znači, stalno neko ono, ej, kao, ajde da vidimo, znači to, bistrimo mutno, znači, da bi našli nešto, da bi, jer svako priča, znači, šta želi i šta ga veseli, svako, znači, nešto sad tu hoću pokaže, ne znam šta, kako je on u svojoj sobi razmišljao. Problem sa ljudima što su odlučili da žive bez iskustva. Znači, ljudi su počeli da žive, da. Genijalno, dobro. Šta je, hoćeš maramicu? Ne, neću maramicu, jako mi se sviđa ova konstatacija, samo morala sam da potvrdim to. Da. Dakle, ljudi koji su počeli da žive bez iskustva. Tako je. I onda takav život da uručuju drugom. Znači, da zahtevaju od drugog tako da žive. Jasno. Znači, nema više zezanja. Kapiraš, evo... Nadam se da ti je prijatno u mom društvu. Jako mi je prijatno u tvom društvu. Meni je prijatno u tvom društvu. Drago mi. Viš sad kako smo mi odigrali jedan socijalni ping-pong. Vidiš da. Ti to? Znači, mi smo savladali, dali smo jedan ogled o komunikacijskoj emancipaciji. Tačno. Mi nemamo vremena, Miljana. Nemamo vremena. Mi smo potrošili vreme udovoljavajući glupacima. A onda su glupaci ukapirali da su u pravu. I onda su nam na javi napravili stravu. Sad si mi odgovorio na ovo što sam htjela da te pitam. Misliš da govorimo napred? Da. Moguće. Ali to je stvar tih ljudi koji pišu pesmu. To je zato što smo se razumeli skroz u ovom razgovoru. Zanimljiv mi je taj fenomen odnosa prema neukusu.
ne prema onom neukusu koji je pitanje ukusa. Neukusu treba reći ne. Da, to je disciplina kičme. Trebamo reći ne, ali postoji tu jedna tendencija da zaista da probudi ogorčenost kod kreativnih ljudi i onda čak i da im ubije tu kreativnost. Zbog toga što ih toliko bombarduje. Tako je, zato što oni izgore u toj ogorčenosti. U toj oročenosti, ogorčenosti. Da. Jeste. Jeste. Ali zato treba čovjek da bude šta? Naklonjen humoru, lakoj komunikaciji. Jer kroz laku komunikaciju reći će veoma važne i teške stvari. Sad zamisli da sam ja neki skupljenih veđa i kao idem i orem zemlju dok idem i ovi si kažu, ovoj cane bre, baci pljuge, znaš, kapiraš, a ovako je, znaš, korek mi je lak, drag mi je svak. Da, to su... Znači, to su mi moramo da imamo, odnos prema svemu tome. Znači, ko insistira, onaj ko nije siguran u sebi i nije siguran u ono, znači, što priča, onda on ubeđuje, to su sugestije, marketing. Da. Znači, marketing je zlo. Jer zlo uvek se preslači. I uvek ima haljinu za svaku priliku, zar ne? Yes. Znaš, staro, dobro zlo izmiče nam tlo. Znači, to je i uvek priprema teren. Dobrom ne treba marketing. Ono je tako kako jeste, uvek isto. I uvek čekaj da mu se neko javi. Uvek je tu. Znači, kao taj jedan poziv koji će ti promeniti nešto u trenutku. Znaš, pokazat će ti da još nešto postoji u životu. Ali ti treba hrabrost. Znači, nemaš iskustva zato što tvoja hrabrost nema hrabrost. Tačno. Znači, počeo si da živiš tako kao to što si ti rekla na početku našeg druženja. A to je da se ljudi, znaš, presplače i, znaš... Da, jeste. I sve to, ali džaba. Džaba, jer svaka ta presplaka vremenom bude tesna. I onda čovjek živi u tesnom knapu. Znaš kako je to nezgodno? Si imala nekad cipelice koje nisu baš bile tvoj broj, ali si imala da ih nosiš. Koliko hoćeš, to kada sam bila klinka, kada nije bilo para, onda kada ti se dopadne... Nije bilo para. Pa, znaš, kada počinješ tek da radiš, onda ne zarađuješ onoliko koliko ti treba, ti nego koliko sirotica. Možeš. I onda kupiš na popustu možda broj manje jer nema tvoj broj i to bravo, tako funkcioniše bravo. I onda to tako nosiš, sad mi ne pada na pamet. A neko kupi broj veći. Imala sam i broj veći i broj manje. I onda stavi novine. Ne, novine dobro, su za amatere, postoje prefinjenije tehnike da se to popravi, ali dobro. Jeste. Da, da. Znači, amateri, dolazimo, da, evo viš kako sam te doveo do jedne imenice. Naš život i u vlasti amatera koji muvaju novine da bi nosili broj veći. Kapiraš? Ali to je pitanje broj. Zašto. I, de, a i zašto? To je pitanje evo sad ću da ti kažem ako mogu. Uh-huh. Evo mogu. Znaš, te cipele koje su broj veći mogu da ti budu nastavno pomagalo za život. Nastavno pomagalo, mogu da ti to? Budu igračka, a mogu i da ti budu ulaznica za neku kamuflažu socijalnu, ovu onu. I potpuno je različito. Ne znam, ja kada sam to, ne znam, imaš 18-19 godina, tebi je garderoba igračka. Ti se igraš se i života i preslačenja i svega i onda možeš sve. Ali je potpuno, i tu su na kraju... Uvijek sam imao malo garderobe. Uvijek mi je majka prala nedeljom pantalone, pa nisam ni izlazio napolje. Znači, u naše vreme nije toga bilo, sad nešto imaš tri pari, četiri pari farmerki. Ne,
imaš dva, ono, dva para. Jedne su ti onako tu za ekipicu, za naš okolinicu, a imaš jedne sa kojima ideš u školu, kao prilaziš devojkama ili nešto im pričaš ili sve. Ima jedna stvar, zove se identitet. Identitet je mera koja ti određuje koliko ti treba. Ko nema identiteta, nema meru. Yes. I traži više nego što mu treba. Kao što mi nismo znali ko smo. Znači, bili smo mladi, puni sebe, u obilju svega. A onda smo odjedan put preko noći postali stari, bez ičega. Ali, kako? Kako? Pa kako? Svojom sobstvenom nezahvalnošću. Kako stari bez ičega i zašto? Zar ne bi trebalo u trenutku kad postanemo stari da imamo sve? Jer ti i do toga što se danas zove minimalizam... Dušo, tebe neko ubedio da je starost zlatna. Ne, ja hoću da je napravim, da mi takva bude. Ja na tome aktivno radim. Ali, nikad nisam bio mlad, bio sam uvijek star. Tako ide jedna pesma. ali me i to zanima. To je isto taj neki opet sistem, opet te reklame, isto. Ti imaš dokle koliko? 37-8? Imam 35, ali hvala na komplimentu. Pa dobro, 3 na karte. Da, da. Dobro, pa na šta? Uživaj u 35, sutra ćeš imati 36. Hoće, to mi je drugo punoletstvo. Da, da. 2 puta 18. Da, da, 18 godina sam punoletna, to nije mala stvar. A što to znači? Pa ne znam, ako izgubiš dete u sebi? Ne, pa čim računam da mi je drugo punoletstvo, znači da nisam izgubila dete u sebi. Tako nekako, time se vodim. Dobro, okej, okay, da. Naše opravdanje. Da. Da. Svako voli prošlost svoju. Trlja vadio i fleke, a iz nje izlazi sve što bi da onda zaboravi, što ne bi da sreće. Dobro. Stvar je samo u tom identitetu, u toj meri. Znaš kako se kaže, prema svecu tropar. Da. Jesi ti religiozna? Mogla bi da kažem. Mogla bi kažem. Osoba B, jeste vi religiozni? Znaš, hoću samo da ti kažem da naš ne znamo što imamo dok ne izgubimo. Mm-hmm. Znači, a malo i opštog mesta. Znači, a to je taj problem. Nama su ubacivali rečenicu koja kaže čovjek je podredio prirodu sebi. A? Kao da je sam Đaša to napisao. Kao da je sam Đaša bio ministar obrazovanja. Je li moguće da čovjek podredi prirodu sebi? Nemoguće. Evo, mi smo svedoci svih ovih dana. A ovo su samo, znači, ispostave računa. Šta nam priroda radi? Šta smo joj uradili? A tek mislimo šta ćemo joj uraditi. A bojimo se da saznamo šta će nam ona uraditi. Znači, jer mi smo stalno imali to da, znači, ta priroda da nije živ organizam, da je to nešto tako dato, da je to nešto dato bez duše, naš duša prirode. Kao što smo i mi naše prirode. Nećemo se mi, znaš, mi ćemo uvijek da budemo isti. Vraćam se sad na svetle primere i na svet, uvijek ćemo biti isti. Vera u Boga, vera u vertikalu je da nam se olakšaju muke. Pa samim tim što ćemo čuti te poruke, dovešće do toga da ćemo se mi promeniti, a ostaćemo isti. Jer kao što znamo, Miljana, šta? Sve teče, sve se menja, sve ostaje isto. A taj moment kada govorimo... Izvini, nisi se pripremila na ovaj deo razgovora. Jesam, što pa ceo život se pripremam za razgovore. Da. Nema ništa lepše. Samo nisam htjela da te prekinem. Nema ništa lepšeg od razgovora. To kada govorimo o tome da je čovjek podredio prirodu sebi i svojim potrebama,
U stvari ispadne da je podredio svom... A pobjegao je od svoje prirode. Da, u stvari ispadne da je podredio svom egu. Zato što i naš organizam je deo prirode. Tako je. I mi počinjemo u stvari od toga što svoj... Mi smo hodajuće posteljice svojih majki. To, mi sobstveno ponašanje i sobstveno razmišljanje kao prvo odsecamo od onoga što nam telo kaže, od onoga što je priroda našeg sečemo tela i onda... Sečemo pupčanu vrpcu sa našim životom. Na neki način, da. Da. Izvim što te prekidam. U kom si, samo ti mene prekidati, ti si meni jako drag gost i uživam u svakom minutu ovog razgovora. Nemoj da ispadne da si zbog mene nisi udala. Ne, neće ispasti zbog tebe. Sve što ne radim, ne radim zbog sebe. Izvini, nešto mi nije jasno, morat ću da razmislim. Poslaću ti ovaj, u mailu objašnjenje. Ne, mail. Zad ne znaš. Ne, nisam znala da nemaš mail. A da si znala, ne bi me zvala. u kom periodu života si otkrio, da kažem, i definisao svoju... Odlučio da nećeš imati mail. Ne, u kom trenutku života si definisao svoju duhovnost? Ajde, pošto si pričao o tim definicijama i to isto nešto što dolazi sa zrelošću. Čak i kada smo odgajani u tom nekom maniru, opet dođe taj trenutak kada prepoznamo svoju i kada je zaista ukačimo. Znaš, to je uvek pitanje tih neprilika. Znaš, uvek su prilike za neprilike. Uvek, znaš, nešto ti dolazi, boli te ovo. U autu si zbog ovoga, znači, i sve to. Jeste. I onda počneš da razmišljaš kad si sam. Jer kao što znamo, mi smo uvek sami, makar bili okruženi svima i... Sami, ne baš. Sami na horizontali, ali na vertikali nikad nisi sam. Nisi sam. Nebo je tu, ono brine o nama. Sad, da li hoćemo da čujemo poruke koje dobijamo, to je sad pitanje. Vraćamo se, priroda, ego i ne znam šta, okolnosti, znači društva, osobine... primitivne sredine. Socijalni pesticidi. Socijalni pesticidi, da, setila si se. Jeste, socijalni pesticidi, da. To ti sve pravi buku da u stvari ne čuješ taj svoj glas i taj glas. Ma ne. Pravi ti buku da čuješ nešto. Da čuješ, jer ti si u frci sve vreme. Da li treba sutra da odgovaraš nešto, da li ćeš da padneš godinu, da li ćeš, znaš, otkud znam je. Da li ćeš da izdržiš svirku, da li ćeš da, znaš, ne znam, da li ćeš bilo šta. Nama treba uvijek pomoć, mi smo slabi. Sad mi tu možemo da se, znaš, ćuranišemo i ne znam šta je. Da pokazujemo naš raspon svoje gluposti i svog ega, ali mi smo nejaki, mali, slabi. I onda se radi o tome da moraš da čuješ taj glas koji nudi spas, moraš da ga čuješ. Ako nećeš, ko ti je kriv? Nema, znaš, nisam zbog ovoga, nisam zbog onoga, levi i desni, nema. Znaš kako, ja sam odrastao u ovom kraju. Znači... Na Novom Beogradu? Da, preciznije kod Sava centra. Da. Znaš kako meni drago da čujem zvona u predelu osiromašenog betona. Znaš kako to meni je lepo. Neverovatna stvar. Znači, Sveti Simeon Mirotočivi. Onda imaš Sveti Vasilije, pa naš te crkve, baze spasa. Da, tu ti hoćeš da čuješ, nećeš da čuješ levo, desno. Znaš kako je dobro, znaš, da čuješ zvona koje te podsjećaju da ne gubiš vreme za svoje spasenje. Znači, i onda razmišljaš, ljudi neće da razmišljaju, jer svako razmišljanje kod čoveka dovodi do spoznaje krivice, a onda ta spoznaja krivice
hoću da ti ono otkine glavu. Tako su postavljene stvari. Đaša tako postavlja stvari. A nije. Neće niko da ti otkine glavu. Znači, dok se ne odsvira utakmica do kraja, dok ne čuješ šta izbliži do kraja, takmičenje, ono, traje sve. Znači, ima šansa da, ono, odnesemo pobedu. Znači, da pobedimo sami sebe, da čujemo taj glas. Znači, nisam ja, znaš, kao, kao kad kažu, je, kao ti si ekološki aktivista. Ja nisam nikakav ekološki aktivista. Nisam. Ja volim prirodu. Znaš kako mi je teško. Ali ti ne razmišljaš, odakle si ti beš... Sa Banovog Brda. Aha. Dobro, što da ne. I tamo ljudi žive, moraju da žive. Hoću samo da kažem... Tamo ima dosta prirode. Znaš kako mi je teško što se glavna novobeogradska kenjara izliva na Ušću. Znaš kako je to meni teško? To je moje detinjstvo. Pa meni sada seku košutnjak, šta meni pričaš, mislim. Seku ti košutnjak, pa da. Mislim, ne samo meni, ali tebi, subjektiven osjećaj, to je, ja sam se tu igrala cijelo detinjstvo, to je hoću kao... Hoću da ti očelave detinjstvo. Ne, a dobro, koje su pritom već uništili svojim političkim egzibicijama, ja sam ja rasla 90-ih, već su ga dovoljno kontaminirali, sad će i ono lepo što mi je ostalo iz detinjstva košutnjak. Da mi poseku. Miljana. Ja isto stojim uz to. A? Da. Zamisli. Ne damo košnjak. Tako je. Tako je. Miljana sa zastavom, ko Marijana, Francuska revolucija, absolut. Ne dam košutnjak. Tako je. I to se sve to tako malo po malo. Mic po mic, tako će i Ušće. To je 187 hektara parka. S obzirom da je doneta dozvola da čovjek može da živi bez duše, dato mu je pravo da može sve da ruši. Sve. Od stomaka svog sitog on više ne vidi nikog. Ruši sve pred sobom. Nema straha ni pred Bogom. Ali, to je samo pitanje. To je prvi deo priče. Kao što znamo, celo ima dve polovine. Znači, to je samo... Ispuštanje kenjare na Ušću, na što to znači? Ušće je jedno od najlepših mesta na svetu. Na svetu, kako sam mu umanjio vrednost. Ušće je jedno od najlepših mesta koje postoji. I tu se izliva kenjara koja pravi brown mrlju koja može da se vidi sa vrha Kalimegdana. Da. Ispod noge našeg pobednika. Znaš, to je jako ružno. I sa Brankovog mosta se vidi cela, onako, bukvalno kao da blato teče kroz... Da, ispod da, mosta. Da. To je subjektivan osjećaj koji da. Je jeziv, potpuno. Da. I koji naši ne znam dragi da... stanari. Ali dobro, tu ima i nas. Znaš, da, mislim, da ne bude sad kao... Nije ni to naš deo. Ali to ali jeste ne, odnos. Ne može tako da se radi. Ali to rade ljudi koji nemaju... Kako da kažem, nemaju perspektivu. Oni su jednodimenzionalna bića. Profit ne voli dušu. Profit ne razmišlja o posledicama. Bogatstvo pravi siromaštvo. Naravno, bolje da ima nego da nema. Ali šta ćemo sa tim što ima previše? Baca se klopa koja može da nahrani za jedan dan. Jednodnevno bacanje klope može da nahrani sve sirote. A? Zamisli, Milan, ne bi bio toliko debo. Ali to je recimo zanimljivo kako... Znaš da imam nekog siromaha pa... Ne znam, kada kreneš da pričaš o duhovnosti i o religioznosti, onda će da te stave u fioku sa crkvom. Kad kreneš da pričaš o prirodi, stavit će te u tu fioku aktivizma i ta potreba za fiokama. Iako da, je to sve da. Jedna ista priča, isto kao i ta muzika i priča o slobodi, to je u stvari priča o toj nekoj našoj harmoniji i stabilnosti. Jer ti ne možeš zaista da imaš dušu ako si samo u tom betonu. Ako nisi u kontaktu sa sobom, onda ćeš biti anksiozan. Možda imaš dozvolu
da živiš bez duše. Ali ti neće biti dobro. Na duge staze ti neće biti dobro jer će krenuti da ti radi. Bezdušna muzika. I krenut će da ti otkazaju delovi za koje nemaš rezervne delove. Prvo će da otkaže želudac, pa će da otkaže čuka, pa će da otkaže ovo, ono. To nekako ide jedno s drugim sve. To je ta priroda. A donator će da bude u fazonu još da živi malo. Ne, ne, možda je ovo previše cinično što sam rekao. Neka, okej, razumeli. Ne, hoću samo da kažem. Ja sam donator celog života. Ja dajem sebe ovoj Srbiji, majici naši. Nemam drugu zemlju, nemam drugi narod. Ne mogu da dozvolim da ono polupismeni seljaci da nas drže u šaci, znaš, to je jako neverovatno, kapiraš da me grickaju bezubi, znaš, to je, kako ti objasnim, znači, biti na korist društvu, hvala prirodi i društvu što su od mene napravili uštvu, nisam tražio, samo sam hteo da budem ono što jesam, kao i svaki čovjek. Mladi čovjek, pa onda ima naš neke konvertiraju, pa naš, dosta im je svega, misli da će naš proći bolje. Linija manjeg otpora mnoge je slomila, zar ne? Da. Fioke i to, to će uvijek da postoji. Zašto? Čovjek nema vremena za čoveka pored sebe. Znači, dovoljno da mu da neku kvalifikaciju, makar mu napravio šta? Diskvalifikaciju. I sad me zanima kako privodim ovaj razgovor kraju. To mi je kao neki paradoks koji živimo, što više razmišljam. Kad pogledaš ko kreira svijet u kom živimo, ko kreira gradove, ko kreira ono što jedemo, to su sve neke kreacije, to bi trebalo da budu najmaštovitiji ljudi. A u stvari su na čelu svih političkih sistema, na čelu tih korporacija koje nas hrane, koje grade te puteve. Najnekreativniji među nama. To su najnekreativniji ljudi među nama, kreiraju sve i to je takav jedan paradoks o kom sam baš razmišljala i kad sam razgovarala s tobom prošli put. Kao dok si me čekala. Nisam te dugo čekala, ali dok... Nisi me dugo čekala. Nisam te dugo... Odmah si me dobila. Ne, nisam te dugo čekala danas da dođeš, zato što si došao u minut, ali nakon što smo razgovarali preko telefona, onda sam razmišljala. Baš sam razmišljala o tom fenomenu i kako se on dogodi. Imaš li neko objašnjenje? Ne, pa imam. Znači, mislim, da li imam rješenje? Mislim da imam. Nemam ja ništa. Mislim da imam. Borba, večna borba između darovitih i nedarovitih. Znači, oni koji ima smeta svima. Borba između falsifikata i originala. Falsifikatima smetaju originali jer imaju sve što njima fali. Ko je najveći falsifikator, Miljana? Ne znam na koga misliš sad. Đaša. Đaša je najveći falsifikator. Sve ti obećao. Sve. A onda ti ne da ništa uzmeti. Jer... dolazimo do toga, ništa se ne kupuje noću, zar ne? Da. Tako je. Daroviti i nedaroviti. Ljubav protiv mržnje. U stvari ne. Mržnja protiv ljubavi. Ljubav nema ništa protiv nikog. Ona je isto ta kategorija kao istina. One su nevine i čiste i čekaju te. Čekaju te da te zagrle. Ti napune ono, tvoju prazninu, tvoj osjećaj da ti treba neko da ti da naš ljubav i sve to. Znači, i pohlepa. Dar i nedarovitost. Šta si rekla? I pohlepa sa ove strane gramzivost druge. Gramzivost i pohlep. Da, s jedne strane, s druge strane ljubav, jer oni su uvek nekako motivisaniji. Pa jesu, zato što nemaju ništa. Zato što im fali. A hoće da te ubede da imaju sve. Znači, vraćamo se opet na onaj deo o zlu i marketingu. To je to. Ali, ništa nam ne mogu jer mi imamo našeg Boga. Ćao, ljudi!